Porodica Nataše Bekvalac imala je veliki povod za slavlje. Njena mlađa sestra, modna dizajnerka Kristina Bekvalac, danas je proslavila svoj rođendan. Pevačica se tim povodom oglasila putem svog Instagram naloga i emotivnom porukom uputila čestitke sestri za koju je vrlo vezana. Bela moja, rođena, mlađa, zauvek mlada, najmlađa, srećan ti rođendan. Ne pamtim svoj život pre nego što si se ti rodila, sećam se. Plakala si neprestano, krevetac ti je bio pored mog krevetića i često jedino što sam želela je da ućutiš. To i sada nekada jedino poželim. Grlata i sa stavom od rođenja, rekla bih. Hvala ti što sa tobom i kraj tebe prolazim kroz ovaj život. Hvala na srećnom detinjstvu kraj tebe, na srećnom životu kraj tebe, što si kad je tuga bila kraj mene. Hvala ti što si kad je sreća bila kraj mene, što si druga mama Hani i Katiji. Volim te i jedva čekam da živimo u istoj zgradi, poručila je Nataša Kristini. Kristina joj je odmah odgovorila na objavu. Naco, ostala sam bez reči. Zauvek zajedno, napisala je ona. Podsjetimo, Nataša Bekvalac je već dugo singl, a otkrila je da joj niko nije privukao pažnju već duže vreme. Naime, pevačica se posvetila ćerkama i svom pozivu, muzici dok je momke stavila na led. Još uvek nije naišao neko ko će da mi provuče pažnju i zaista ne razmišljam o tome. Emotivno sam ispunjena, ali sam slobodna žena, rekla je pevačica koja ima odvarače, ali ih ne primećuje jer je pomalo razočarana u muški rod, ali to neće da prizna.